ja sam i lično bio uključen svih ovih godina na mestima na kojima sam bio, a naročito na mestu ministra unutrašnjih poslova o ovoj temi. I mislim da tu nije dovoljno, dozvolit ćete mi da samo to još dodam. Znate, postoji ogromna razlika između formalnih prava i konkretne prakse, odnosno da li neko je u stanju da iskoristi to svoje formalno pravo. I mi smo, ja mislim da upravo ovde je naša uloga da podstičemo i stvaramo uslove. Da iako svi imaju, Romi imaju formalno sva prava kao i svako drugi, ali ih nema. Znači, nije nama cilj da donesemo samo zakone, strategije i sve ostalo, nego da vidimo kako se to primenjuje u praksi.